Nego su ljudi neuki, da ti kažeš. Pa Ne kapiraju to. nije mi objašnjeno da im ponudi neko Pogledaj ti ova kućica. financije. Kako je bila možda nekad lepa. Pa jeste, Pogledaj dole. lepa, Ovdje dođi. trem. A vidim dole klupa. trem. Dole trem, pa ispred trema možda sediš. Pa velika kuća, lepa. Ali sve je to napušteno sad. Nema, podali su krovovi istruleli. Grede i to je to. To zub vremena jede. Polako, gricka. To ti je gostuša, Milice. Ovdje se vreme gosti i gricka svojim zubom kamen se raspada. Mada je dosta otporne ove kamene ploče. Evo, ovo su sve po građama otišlo. To istrulelo. Ploče. Istrulele. Krede i to je to. Evo, klupica ima pomoćna. Evo, ovaj je promenio ploče, ali on nije tu. Evo i česma zamrla jer je selo zamrlo. Curka pomalo, kapo. Evo ga kuca, bela, nasred sela. Kuco, dođi vamo, Šarko. Šarko, dođi. Dođi ti, voliš da se igraš. Imaš pravog drugara u meni. Opasan pas, odvede me na kraj sela. Šarko, polako, ako si ti vodič, daj da nađemo i kustosa jednom ko zna i da priča, osim vodiča. Nema čoveka da sretneš, samo po nekog psa. A ovaj sredio, umjesto kamena stavio crep. A ovaj će da uživa, pored reke ima i pčele, ima da uživa ovaj. Super, ima i garažu, vidi. Dobar dan. Ovdje samo srećem kučiće, ljude ne mogu da sretnem. Oni sede kod kuće u ladovinu sede i uživaju. Ako neka uživaju. Bog im je toliko dao, pa neka uživaju ko ume. Ako ne ume, on kamenje uz breg kotrlja. Kao Sizif. Iskočite, ne bojte se. Ja samo snimam. Jeste, ja sam putujući reporter, snimatelj. Da. Koliko kuće ovdje ima koji žive i zimi? Jel ima 10 kuća? Pa. Dobro znam, vidim, ja poznavam, nego ne znam koliko ima. Od tamo već je kraj selo, 4 kuće, ova 5. Tamo 4, 5, ovaj 5, 6. tamo 6. I još 2, 3 ima tamo. Znači 10, ne pobiš. 10 taj kraj. 10. 10 i u donji kraj onaj. Ako ima 5, 6, tu je ne. Znači 15. A da. A misliš 20 ima? I zimi? Dobro, pa to nije malo. Nije. A po koliko ima u kuću? Po 2 sigurno ima. Pa po 2. Znači 40 do 50. Negde ima i 3. 40 do 50 duše. Pa hvala bi, ja ne mogu da nađem Dragana kmeta. Pa još je napred. Još, on li je na kraj selo. Evo je, Džeki. Gdje si ti, Džeki? Da. Oni tu žive, ne izdaju. Do kraj sela to ide. Vidi kakvo cveće. I antena obavezno. I kamenac krov. Ova česma baš radi, vidi.
kako glagolji. Ajde bre turisti bre, ajde bre, čekam vas. Ekologija i najnovija tehnologija. Na grede crep, a na zid antena. Vodica ledena, probajte to. Evo vidi, ovaj kapiju stavio u zid, pa ne ide ova kapija uz ovaj zid. Odvede me Šarko na kraj sela. Na kraj sela. Gostuše. Evo ti apartman ovdje izdaju. Ko hoće u apartman može da se useli. Sa 3 zvezdice. A ne 2 zvezdice, izvini. Dobar dan. Dobar dan. Jel izdajete apartman? Izdajemo. S koliko zvezdice? Sa 3. A, vi ste bolji od komšiju. Komšija samo 2 ima. Samo 2. Boga mi, a šta je to 3. zvezdica? Šta nudite za tu 3? Šalim se, 2 su. A mogli bi da ponudite i 3. Pa mogli bismo. I koliko to košta? Sa 2, a koliko sa 3? A? Sa 2 samo prenoćište košta 820 dinara preko turističke. A mora preko organizacije, ne može ovako? Mora. Privatno, Ajde, je. svratite malo. Pa hoćemo mi u goste, smo pošli u gostušu, računoće ni u goste. Nešta, pa sam ne pitam. A? Ti si spavala do sad? Ne, Lele. već radim. Dobro, dobro. A hoćemo, a kude se ulazi, kude kapija zavliju? Ovdje, a vi imate golemu kapiju i golemu avliju. Evo ja ću svrnem u gostušu malo u gosti. Ima kako ima, inače... Ja ću vi ispričam, ne mora vi da ulazite, ja ću vi ispričam. Ajde, Milice, puk. Ne, ja ću vama da ispričam. Vidi, oni spremili to da renoviraju, vidi, da patosiraju, da patosiraju i renoviraju oni sve. Ništa ne pitujete, sad smo radili. Uvode novu tehnologiju ovdje. Samo tako. Ali trem ste sredili svaka čast, ovo cveće, mislim, svaka čast. Samo ja doperem ruke. Ako nema veze, to se ne vidi se na kameru. Pašljiva je, spremam. Kako vam se zove ova cvećka, drvo cveće? Stvarno ne znam. Kako me ne znaš? Strašno. A gajiš ga. Tolike godine nisi mu pitala ga za ime. Lepo ova cveće. Sve ovdje je lepo. Domaćin je najlepši. Dobar dan domaćin. Ovdje je privatna televizija. YouTube, globalna mreža. Evo